Zajedno sa kukuruzom i krompirom u Evropu su iz Amerike stigla i zrna kakaovca, a u 16. veku čokolada je na našem kontinentu predstavljala pravi luksuz. Iako je čokolada u Evropu stigla preko Španije i Španci prvi počeli da je piju, dodajući joj vanilu, šećer i mleko, prvu čokoladu u tablama napravili su Englezi. Tako je čokoladni napitak ostao da se njime bave i sa začinima ga kombinuju siromašni, dok su čokoladne table postale luksuz namenjen samo eliti. Čokolada počeo se proizvodi u Engleskoj. Znači, Cadbury, firma koja i dalje postoji i proizvodi, je prvi proizvodjač čokolade u on, kako mi danas poznajemo, znači u tabli čokoladu. Krajem 19. veka, izumom hidrolične prese, iz kakao zrna izvađen je kakao buter, koji je dodavan mlevenom kakao i tako je nastala prva tabla čokolade. Tako da Engleska je u stvari kolevka proizvodnje čokolade kako danas poznajemo. Pored Engleske tu su naravno Švajcarska, Belgija, takođe veliki proizvođači čokolade danas. Ovde su izložene upravo sirovine, odnosno ono od čega nastaje čokolada, pre svega kakao zrno, koja je osnova svega, zatim kakao masa, kakao buter. To je jedan malo komplikovaniji tehnološki proces. Malo ljudi zna koliko je zaista teško napraviti dobru kvalitetnu čokoladu, ali svakako osnova svega su upravo ove tri stvari. S obzirom da radimo znači, i mlečnu, belu i crnu čokoladu sa visokim procentom kakao, mi dodajemo kombinacije začina kao što su med, mak u beloj čokoladi, recimo anis, limon u crnoj čokoladi. Dakle, zaista kombinacije koje su nesvakidašnje. Prosto ljudi nisu navikli da takve arome začine probaju u čokoladi, a mi smo se odlučili na mali eksperiment koji je definitivno uspeo i za veoma kratko vreme ljudi su zaista zavoleli ove naše interesantne kombinacije aroma i začina u kvalitivnoj čokoladi. Prvo što se kod čokolade gleda, to je njen izgled. Odnosno, sjaj, znači čokolada mora biti sjajna, mora biti glatke površine, zatim probamo njen miris, sledeća faza je zvuk, dakle ona kada na prelomu mora da krcne. Znači to je sledeći test i na kraju naravno nam ostaje ukus. Tako prepoznajemo pravu čokoladu. Mlečna čokolada ima manji sadržaj kakao dela, odnosno manje kakao mase dodate u samoj proizvodnji. Zbog toga ona nema te osobine, tvrdoće, tog sjaja kao što ima crna čokolada. Znači, to je razlika. Ta čokolada nije manje kvalitetna, ona je i dalje kvalitetna. Pogotovo mleko u prahu je bitno i zbog dece. Znači, dece treba da jedu mlečnu čokoladu. Oko 15% u sastavu čokolade čini mleko u prahu. Zbog toga je bitno da, znači, ne omalovažavati mlečnu čokoladu u odnosu na crnu čokoladu. Kada radite ekskluzivnu čokoladu visoko kvalitetnu, izuzetno je važna ambalaža, dizajn i pakovanje, s obzirom da ono što mi volimo da kažemo da je čokolada sama po sebi vrednost. I to jeste jedna od naše misije da upravo ljude edukujemo u tom smislu da je čokolada vrednost i kada je poklanjamo i kada je sebi želimo da je priuštimo i ono je važno tu vrednost nekako i upakovati u ambalažu koja asocira na to. Tako da je prva naša kolekcija koju smo plasirali na tržište bila ekskluziv kolekcija koja se pakuje u kutije od drveta koje se takođe ručno izrađuju. Mi uvijek težimo da napravimo nešto novo. Biće jedan interesantan projekat gde će se dodavati neki začini, biljke, čajevi, znači u čokoladu. To je projekat koji će biti najverovatnije tamo negde na proleće realizovan. Da ćemo belgijsku čokoladu i srpske čajeve mešati i praviti novi brend.